Današnje predavanje se bavi množenjem i deljenjem algebarskih razlomaka, gde nastavljamo priču o algebarskim razlomcima. Znači imali smo priču gde smo definisali šta su algebarski razlomci i uslove pod kojim oni postoje, pa smo se bavili sabiranjem i oduzimanjem, a danas je došlo na red množenje i deljenje algebarskih razlomaka. Vidjet ćemo da kao i kod sabiranja i oduzimanja algebarskih razlomaka sve ide slično ili skoro identično jednako kao kod razlomaka. Pa evo prva rečenica koju smo zapisali glasi: množenje i deljenje algebarskih razlomaka vrši se na sličan način kao kod razlomaka. I prvi primer nam se odnosi baš na obične razlomke, da se podsjetimo kako to radimo sa razlomcima. Znači imamo prvo razlomke 4/15 i 5/8 koje trebamo da pomnožimo. Šta prvo radimo? Znači, kako množimo razlomke? Razlomci se množe tako što se množe brojioci i množe odgovarajući imenioci. Međutim, pre toga mi uvek probamo da skratimo, ako nešto možemo da skratimo, da bi sebi olakšali posao pri daljoj izradi zadatka. Znači, šta možemo ovde da uradimo? 4 i 8 možemo da skratimo sa 4, znači gore ostane 1, dole ostane 2. 15 i 5 možemo da skratimo sa 5, dole ostane 3, gore ostane 1. Kod skraćivanja treba nešto uzeti u obzir, a to je da smete da skraćujete samo brojeve ili polinome, ako pričamo o algebarskim razlomcima, koji se nalaze jedna iznad, a druga ispod razlomačke crte. Znači nije bitno da li su dijagonalno, da li su jedno ispod drugog, znači da je samo jedno iznad, a drugo ispod razlomačke crte. I sada, kad se skratili, množimo brojioce, 1 puta 1 je 1, množimo imenioce, 3 puta 2 je 6, znači rezultat je 1/6. Sledeći primer nam je vezan za deljenje dva razlomka, znači 6/25 podeljeno sa 9/10. Kako delimo razlomke? Tako što prvi prepišemo, to je 6/25, pa onda iz deljenja prelazimo u množenje, znači stavljate puta, a od drugog razlomka tražite recipročnu vrednost. Šta je recipročna vrednost razlomka? Pa to je razlomak koji se dobije kada brojilac i imenilac zamene svoja mesta. Znači, brojilac ode dole, 9 je otišlo dole, 10 imenilac ode gore, 10